Mala lista od velike slađa. Mala lista. Evo nas u malom kolu, igra se Liga šampiona, igraju Englezi, Championship, gori gora, kladiti se mora. Tako je. Šta malo se... je, znaš šta, kao tužan sam odgođene utakmice zbog snega, ali shvatiš da će te utakmice biti odigrane. Biti, kroz nedelju, to mi je najslađe. Ajoj. Znaš što nema prenosa uvijek, ama to me malo... Ja nikad ne dobijam tim danima. Da. Ali i s druge strane ja ne dobijam ni vikendom. Meni je win-win, tako reći. Joj, kad vidim ceo Championship, srce mi zaigra kao brucoškinja kad uđe prvi put u Laze Telečkog. Kad smo mi dolazili, kad je to nekad to bilo... To je gorilo. To, tad nisu bili narodnjaci, znaš kad ti pričaju ono kao... Mi kad smo izgledali u Jadranka fanu, razumiješ, to da. Bilo nešto. Tako bi mi sam pitao za Laze Telečkog, razumiješ. Pre... A da, nisu bili narodnjaci, znaš. Kaktus bio dole. To je bio show. Ti priđeš, ti 600 dinara, 250 piju. Ti znaš da imaš za dva sigurno. Ali si se već kući betonirao, razume? Da. Ne treba ti više od ti dva. Ti si izlio temelje. Ti si temelje izlio, sad samo ploču ovako malo da finiširaš. To je to. Kao Lab 0.25.200, Tuborg 0.15.250, daj Tuborg. Uzmi 20 dinara. Ono pije, sporije, nikad u životu ništa nisam pio. Da, a strovario bi ga ono, znaš, bez kuda ima. Da. Dva bi ovako stalo. Da. Kao Miki Manojlović, kao ja. Kume. Šta si spremio? Spremili smo kvoticu, ukupna je 50 u kruglu, 49 zarez, ajde tu da ne sitničarimo. Ima i lige, jedna tekma, pošto Rochdale ima jedno 5 tekmi manje. Oni će digati svake srede. Zbog lošeg terena i zbog stigli su u onom FA kupu pa su ponovljenu utakmicu imali sa Tottenhamom pa nisu mogli da igraju prosto. I četiri utakmice i Lige 2, konferencije 5, a mislim da je jedno, ne, 5 ima. Da boš super. Pa da, evo nas ponovo u ovom našem ambijentu. Da. Da kažem porno ambijentu, našem casting couchu. Green is the color. Dok ne izađemo opet negdje na teren, da. Što se kaže. To kažu crnci, black is beautiful, green is beautiful. Ajde, pročitat ću ja moja tri para. Ajde. Pa, nemam da, puno šta mi da objašnjavam. Hoću da kažeš za Mankmetovu igru. Da. Dame i gospodo, jel dobro stoji? Stoji, pa. Od danas počinje nova nagradna igra u MaxBetu. Od danas, pa do 29. aprila, ko pogodi najveću kvotu dobija auto Ford Ranger, drugu najveću Ford Fiestu i treću najveću iPhone 10. Znači, uslov je da imate 5 parova na tiketu, da nisu virtualne igre, ono, neke konji, kerovi, virtualni futbal, i da nisu da nemaš dvoznak, troznak. I online tiketi i ovi svi ulaze u konkurenciju. A ko pogodi nedelj na najveću kvotu, dobiješ Ford Focus s punim rezervoarom da ga voziš preko vikenda. A možeš to u novcima, pošto nisam sa vožnjom na ti, razumeš? Pa ne vidim se baš da ćeš pogoditi. Ja dobijem ovog, ta kola ogromna, daj ti me na iPhone, ne treba nem kola. Evo ovako, moji parovi. Ti dobiješ kola, evo ti kola ko dobio si. A mogu samo da ponovim tiket, jer sad ću pogoditi, sad sjebo mi kola. Fulham protiv Sheffield Uniteda. Kečina. Jokan u Imitro u naletu, Sheffield u naletu u suprotnom smjeru, mada više zadnji su pobedili, nema veze, ali ja očekujem ovdje pobedu Fulama. Preston, Bristol City, GG, ne 3+, nego GG bacio moj, opa, pošto se bojim da bi moglo biti 1-1, mislim da će obje ekipe da postignu po gol. Nisam očekivo. Mislim da bi moglo biti X i da će biti tako možda 1-1. Preston mi je ovako baš nekako stvoren, tako imam percepciju od njega. Mnogo X. Da. I treći par, njega nisam ja, te on mi sam uskočio na tiket, ja sam tražio, on onako pick me. I Sutton Walking 3+. Na već takve tradici. Da, Sutton Walking 3+, 1.75, jer ovo su ovi parovi koji se sami pogađaju, eto. Da. To je, mislim, kod mene drugačije ne možda, mogu ja pogoditi, mora se sam pogoditi. Vratio se Sean McGuire Prestonu, dao gol, ovo ste 5 mjeseci i povrede, odličan. Postavi kola je bio. Pa ja sam više igrao ono moje klasično.
Evo, mojih parova. Znači, prvo, Sunderland, Aston Villa, gost 2+. Izneverovao sam još to da Sunderland ispada u treću ligu. Normalno, loše se radi, ali opet, čoveče, da ne može ni championship opstati. I onda sam ušao juče da vidim njihovih zadnjih 10 kola, 11 tih, i onda sam bio siguran da ispadaju. Oni imaju 5 kola, 105 ekipa. Njima sad neki klinici od 19 godina kao nose igru Coleman, kao bez ovog ne možemo. On ovaj lig igra treću utakmicu u životu. Neverovatan pad. Aston Villa se bori za direktan ulazak. Pogledaš njihovu formu, boliš kako igraju gostima, daju po 2 gola svakom. Sunderland ne može da čeka, pa kao bod po bod će ih spasiti, oni moraju pobeđivati. Čemu mogu da se zatvore nešto, tako da idem na ovu, na Aston Villa. Aston Villa daje 2-2-25, gost 2+. Tako je, to je brat analizira, mislim kad mi igramo tu poljsku drugu ili rumunjsku drugu. Ne mogu da čekaju. Ovako, ne mogu da čekaju, ovako staje ruke, da se neće zatvoriti možda, jel? Da se neće možda zatvoriti, to 3+ odmah, a kvota 2-20-3+. Ne. Još jedan imam G2+, to je Barton Brentford, ali to je 1.75, mnogo manja kvota. Barton je, pazi, igram protiv poslednje i pretposlednje ekipe, nisam iskontao. Barton isto, ovaj, moja prognoza u početku sezone je da ispadaju, isto šta neće čekati, neće se odvoriti. Ovaj, Brentford, gotivna ekipica, igra ofanzivan futbal, ne mogu do play-offa sigurno, ali 50 poena su već skupili, što je skoro, je dovoljno za opstanak nekada. Među 50 i 55, ajde. Ovaj, i treći par, Walsall Rochdale, igram x2 i 2+, 1.95. Volim Walsall i ovo igram kao protiv srca, nazovi. Ali Walsall igra promenjivo njima kad se igra, kad ih krene, pobede bilo koga, izgube od bilo koga. Pa u subotu, na primjer. Pobede 0-3 u Southendu, Ostumer da hat-trick u drugom poluvremenu, nevjerovatan igrač, stvarno, ovaj, turski Messi. Ovaj, kao ja, samo kad bi znao da igram fudbal. Ti si maštanski bes. Ja sam po konstituciji. Samo bradu da pusti. Rochdale je pokazao kvalitet u FA kupu. Čak su namučili i Tottenham skroz ok, su igrali, vidi se tu ima kvalitetnih igrača, imaju 5-6 igrača iz svog pogona, što je super za njih. Predvođeni su Ianom Hendersonom, naravno. Ovaj, očekujem da pobede ili bar da izvuku 1-1. Ukupna kvota 50. Sad bi bila površa da useram jajo Kanovića, razumeš, ima čovjek ono 8-2-0, ja odigram keca, gledaj sad kad izgubi. Kako igraju, brate, to ne je normalno. Gledaj sam, imali su dosta sreće protiv derbi, gledaj sam željetke. Nisu. Baš su imali su dosta sreće. Ali derbi nije pobedio zadnji 5-6. Pa ono, pogledaj sa željetak, vidjet ćeš naš koliko su se ovi ispomašivali. Da, da ću na postu. Da. Gledao sam sažetak ove moje treće lige. Ovaj. Kad ulaš gospodara prstenova, sva tri dela onda ćeš da pađeš. Da, onda ću posta kuma i ovo. Dobro, ništa. Ovaj, vidi vas se, puno sreće, kačite vaše etikete, uvijek kačemo status posle ovog posta, da ovaj post ostane čist, kako da ste komentarisali. Nekako. Samo Engleze. Samo Engleze, znači, da. Dopustit ćemo i Ligu šampiona ako igra Englezu u njoj. Da. Ali nemoj da vidim. Ovo je da vas duća vija po internetu. Hihon. Da. On malo se povrati kad vidi tako te Španjce i to. Da. Ja još imam toleranciju jer ja volim da šaram. Ajde, vidimo se. Ajde, ćao.